Cole, da nam malo više i Trkenzija. E pa evo ga, tu je Trkenzi, to jeste GTA 5 Trke Laganini. Vi na samom početku ostavite jedno 4, 5, 6, 7, ma može 20 lajkova na ovom Slušaj, videu. Slušaj, ako bude 21 lajk na ovom videu, dobro. Ja ću na 17. minuti videa da kažem ljudima zašto. Zašto? Nek ljudi gledaju video pa nek vide. Eto, pošteno ljudi, ako želite da vidite zašto, šta zašto? Aha, nemojte zašto toliko varat, lajkova? Nemojte varat na 17. minutu. Jer možda bude i na 16. E, dobro, a možda ovaj video ne traje toliko, a možda i traje. Impe! Molim. A ti stu. Ja malo bio se zaglavio, ali sve u redu, e. Znam, znam. Nisam znao da idemo sa Sultanom off-road neki da vod. Znao sam da ću zastati. Dobro. Dobro, dobro, nema problema. Ne, ne, sam lagano, sam lagano. Ima ovdje u tunelu koja nema problema. Neću više. Dobro. Šta je u kupu ovdje? Vatra. Voda, vatra. Idemo, idemo. Samo, jako, samo hrabro da imamo ovamo šta nas čeka. Ovamo nas čeka biblioteka. Ja, dobro si rekao, znači sve su prilike da ćemo malo i da idemo u biblioteku, šta ja pričam. Ja kad se probudim, ovako uzme odmah, prošištavam neku knjigu, znaš, nogu, čim se probudim, znaš, ovako, onda odemo kasnije u biblioteku kod ovog brata jednog. I tamo čitamo. Da se načitamo knjiga, ne možemo hodati, ne možemo sjest na noge. Jao, evo mene u vodi, česti kako šta ima. Evo ja sam kod... Ma ja boraz, ovdje, džebola. Kod Hašma. Ha, koga? Haš. Dobro. Slušaj braz, znači ovdje gore vidim neke strelce, vidim nešto. Ja. Ovo ono neke zavrzlamce u pitanju, ne znam, joj vidi ovo gdje ja moram s kolima. Jujujuj, ljudi, braćo moja braćo. Jao. Opa. Šta je? Otkud ti tu braz? Vidi ovo, u antenu, joj logik je u GTA 5-ci. Banderu možeš izvalit, antenu ne možeš. Ej. Žone! Nemoj lagat, lažiš. Ne moraš. Hop, sekunda. Slušaj ovo. Šta radiš ti to? Na tamo puko bombe neke. Šut. Dobra! Idemo, lagano. Baš bi se... ovo mi bilo gore nego ono malo pri... Joj, ovdje je sekunda fala da ja padne. Ono... Opašćeš. Eto pa. Dobro, ne veze, idemo. Znači ti stupao, zato si... Još govorim, još ja, pa ja. Ja sam rekao, bro. Što nema, šta je moj, 26 checkpointa, ja... Ma ja sam rekao, koji si? 15, 14, sad ću valjda biti 15. Kako sam pao doktorski ovdje? Evo ja sam. Dobro, ali ti tu do checkpoint, tako da lagas. Pou, checkpoint! Šta bola, nemoj! Vi pade! Kako, dobro, nisi. Lažiš. Jel ima materiju, pou, checkpoint? Ja. Nemoj, molim te, bro. Nemoj, neću igrat trku. Ljudi, kogod je pogledao prošli video, neka pogleda, znači, gdje su bili ti isti pou, checkpointi. A buraz, moj, ma daj, nemoj me. Dobro. Ma nemoj me, zez. Šta je bilo, bro? Ma da. De, čekaj me, sačekaj malo. Eto me, idem, letim. Eto me, idem, letim. Ja sam te piloti da većeg nema. Oooo, a gdje sad kuca? Aha, tu. Dobro. I... Halo! Šta? Sprdaš ti mene, materit me. Jel se u meni čini, jel ovo treba? Halo! Ej, pa evo ovo. Ne, brate, mili, pa jesam li ja... Dokle si ide, ali dokle si ide tako? Ma, do... vrha. Šta ba do vrha? Pa gdje je vrh? Gore skroz. A ti može i na tu stranu, jel? Pa može, ako hoćeš. Pa ja izletim sa strane i preletim tamo, vidi? Eto, nećeš više. Bravo! Uj, sekunda je fal. Ajmo dalje, ljudi! Ljudi moji, braćo moja! Vidi ovo. Dobro. A dok nas ti došao? A tu. Joj, ovdje je ova uska platforma. Ne znam. Pa da ja bog te ne ubije. Nisam im probao. Dobro je. Nemoj. Uf, da sam ovdje pao. Ajmo malo i na ovu stranu. Aaaa, nije valjda sad na usku, da mor. Nema hljebova. Iskoči iz auta, debil. Mogu preživiti. Sad valja sve ponovno. Dobrodošli. U novi specijal, iznenadni. Ne. Pa Impe, ovo nije trebao biti specijal.
Alavan će biti. Uspio sam, ukenjalo, bravo, bravo. I to direkt na checkpoint i nisam dobro. Ali checkpoint znaš, pa možeš ga sam uzeti, možeš pasti. Mogu pasti. No, skrinzija! Šta? Dobro, čuće se. Druže, baje, jesi ljud normal. Čuće, ruće se. A tu, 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 tu odmah. Bravo, majstri. Ma to je to. Ja sam pao, jel da? A ja. Al tu si, tu si. Tu sam, tu sam, vidim ja da ajmo sam ponovo, tu. Ajmo ponovo, malo ova strana. Ne, ne, ne valja, ne valja, ne valja. Majmun jedan paradi. Pokpio, a checkpoint, ne moli ti meni govorit, ne valja. Svaka čast, pa ja. Svaka časa. A, svaka, ne mi čast, ljudno. A, i pepo! Nemoj mi taj tropova. Živote, lutalico. Pelcer. Pelcer, ja ne znam niko što govori. Pelcer, ali sve... Ljudi, bila je jedna trka. Sad ćemo vam pričati. Bio Pelcer, onaj auto iz GTA 5. I nikad taj Pelcer, znači nisam nikad taj trop prešao s Pelcerom. I sad pogodite šta, evo sad sa Sultanom igramo. Isto taj trup, ali nije Pelcer. Što ne tova, ljudi moji, znači slaba tačka, ma nije tačka, slab zarez je ovaj. Bog te ne ubije, znaš gdje upade u kontejner. U kontejner upade, čuj. U kontejner ja sam upao dole. Joj, gdje si ti oču, pa bura. Pa tu niste boj upadneš, znaš. Pa znam, brot. Uj, ti si daleko oču, svaka tep čas. Aj, kad skoči. Svaka tep čas. Da te vidim oči. Šta to, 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 Ekrem Jevrić, broj 2. Što ne? E, brat. Gdje treba? Malt ne reče. Ne vuc me za jezik. Koči, koči, da ti vidim oči. Iskoči. Joj, dobro. Da li neko zna šta je žuto, plavo i nema usta? I, šta je? Hop. Pitaš. Šta je ovo, vajpe? Pa nisam ja ljudino. Kakav su ovo kamenja ovdje? Pa što je koji, ti se umorao prič? Po kamenjima ja sa sultanom idi. E ljudi, vjerujem da se svakakvi ludila viđali. Jes, kamen, kamen. I ja sam, ali ovo... Kino, kino! Šta ti je ba? Kino, kino! Dobro, op, ma idemo, idemo lagano ljudi moji. Jel ovdje wall ride? Jel ovdje wall ride? Nije bog te. Ne! Dobar, šta bila ne? Ovaj sultan, brat. Jel ba impe? Ludlo, ha? Jel ovdje wall ride, šta treba ovdje? Ja, ja. Ozbiljno. Ozbiljno. Pa gdje onda? Onda, nazad. Ajba, ne prti wall ride. Kružio 15 dana, besplatno. Gdje sad? Sreća pa sam vidio, sreća. Sreća pa neć past, ma ja. Jebo te, uštipa. Jeeeo, uštipnjača, idemo. Gdje si ti očubon, halo? Onda ja, leti, Spiderman, Superman. Impe 60, čekaj. Hashtag Batman. 68. Dobro. Nemojte ljudi rimohat dole, ništa. Biće banova džaba. Kako ti ovo kugle bacaš? Šta je ovo, šta ovo, jel to ti leti? Jo, pa Batman. Dobro, opet ti. Nemoj dva puta sjedat na. Moćka onca! Vidio, mogu šta sad, nisam u brzo ima malo preskočen. Ne, molim, ja, joj, ustro, e, ustro bi, i sebe i tebe bi ustro. Najbolji jedan, slovo. Šta radiš? Aaaa! To ne istrebo tako. Šta je ovo, kakav je ovo hrčak? O, upo, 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 upo! Kakav je ovo hrčak, kad te pita? Upo, ljudi moji, oj, upo, že sam upo. Dobro. Nemam komentara. Je, zagoriti si, izgoriti si. Ti si gotovo, izgoriti si baš. Ajmo sad ovdje. Ajmo sad ovamo, ovdje ćeš onaj da upadne barem u 28 kupi. Koči! 16. stepena. Ne! Ne, budalo. A budali, a ja maj, a majmu, a je, a konju, a majmu. Ne, a majmune! Impe, vrat se, help aj mi. Ne. Jel materi tu priču? Ne, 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 ne. Sam ćeš ti to. Normal. Ne roti bud, da budi kakav bombica. Ošnju od skana. Dobro. Šta ovdje da radim? Moram ovak. Šta je ba ovo? Jau, aj bog te no. A čemu? A šta treba? Ej, ej, halo! Znači, zašto? Kut, čekaj, čekaj! Šta sad? Ajde, ajde ti prvi. A bježi, makni se! A te... Ajde. Mosi on u stranu. Vidi. To tako lagano pređe, kod da je ravno. A bog te ne ubio budali. Ovdje ja sad pelu.
Ne imamo šansu. Aaaa! Joo, ljudi, moji ljudi. Vidim, ovo je super, mogu vam reći. Sam checkpointa 4 i to je to. Mo nema ove osatne ljebova. Šta pa nema? Ljeba s njim, mo nema to. Sti normalan. To je tako lagano je. Vidio sam što je najjače. Sam pravo što je. Mo nema nikako. Av, dalje. Sad ću probat sam pravo. Uj, prelet. Nema šanci ovu. Ne, ne, ovdje sam zapio. Šta nema šanci, sti normalan. Tako lagano je. Vidi ovo kako se dočeka ovdje, majke. To je tako laganizije. Evo me. Jes vidiš, kako onda nema šanse? O, usralo me. Jel... Pričat će se. Kaki su golovi? Golovi... Vidiš ti. Pa golovi plavi rozi, švan. Ja vidim i ja to, mama. Nisam pitao kakve su boje. Jo, ali je taj zvuk jer tantan... Najgoriji zvuk na kugze, majte. Doj, bježi, mama. Ne, ne. Ajmo na jedan. Ajde, što? Pa što puta? A što ti je to? Mislio smo up... Pa sve jedna si dobio checkpoint. Ja, a, pa ja upadam. Pa dobro, ja svakako padam. Ja svakako padam. U, ja ovdje padam, ja bi se rekao. Aj, polako. Ti bi se rekao. Ja te rekao, reklo bi se. Joj, bura, s kotom dere sladoled, kaki. Šta je tu? Kako bolam sladoled? Ne znam, men, ko tebe tu neači... Kako sladoled? Druže, kaška udara, jel po... Pa nije ti upala kaška u med. Jedva ovo nešto. Joj, vidi ovo, buras. Jedva ovo nešto. Sam polako. To je to. Hapat sam, pa. Ne, ne, ja ne mogu ovdje, ljudi, ići polako, mene to nervira, ja onda ubrzam. I mene isto. Joj, ako ovdje sad pa, ako ovdje trohnem. Ne! Ja ne mogu da vjerujem! Što si izašao iz auta, alo bila? Ko je bila izašao iz auta, ne prtu, mater. Ma ja. Aha. Čest ti sad? Evo me pada. Sad ću iz auta izaći, dobro si! Može li si izaći, može, jel de? Može, ali žabati, što ćeš izaći žaba? Jel de? Aj Šone, ajde, polako samo, ja padam. Joj, ti smo tam čovjeke. E, ja zovem Šone, Sirije mi se upada. Ne, govor. Aaaa, uuuu, ništa, još dva puti, onda idemo. Moram zaprijeti ovako malo igrati. Šta ću prijeti, mam, šta ti je? Još jednom. Ja padnem na početku. Ovo je stvarno prelagano, ali ne mogu ljudi. Nijem dan za taj trupove, nikako. Ja sam to prešao iz prve. Ne mogu lagat kad spao. Sad tu ga zalomi, bravo majstre. Sad ga tu zalomi. Ja te gurno jednom, on viće prešao iz prve. Pa zato sam ipao što sam ti gurno, prešao bi način. Aj ga tu, sad ga tu, zalomi ga. Tuti bol, šuti. Zalomi ga! Lom, zalom, tu padaš, sad. Sad tu pa... Pazi. Budi li bomba kakva? Nogom u glavu tu udari. Šta stao tu, bolan, alo? Ti, vidim te. Oca ga! Uopasno! Dobro je pokrio za checkpoint, ba nema, govora što si mene uplašio. Baš sam te ono uplašio, žestoko sam te uplašio, vidi, ja znam za spao, pa ti god, ti god prekojeća vidimo se. Kako ja ovo prelazim, ne znam, nisam. Dobar, ajmo dalje. Sad imam moća da ćeš tu negdje da pogriješiš. Čuće se. Šta je ovo? Impe! Šta je ovo? Puca, Šone! Ne bože, joj sekunda da izletim ovam, dobro je, ej! Pucam! Aj, šta je, i te pucal, jel? Kaži, ačao, ja! Jel, i te pucal! Ti probio gornji dio, ja sredinu! Ajo, ljudi, ljudski, braćo, moja, braćo, ej! Pa majmune! Pa gove da jedna ti u finiš! Pa finiš tu ti, a ja ne mogu da vjerujem, bura! Jesam te, a? Vidi ovo, vidi ovo, ja ne vjerujem, ljudi moji. Kako sam te gurnuo, a? Braćo, to je to što se tiče ovog videa. Inače, ljudi moji, 20 minute neće biti, tako da u sljedećem videu ćete otkriti šta je... Ne, ne, reci odmah, reci odmah. ...želio reći. A, šta sam ti reći, Šone? Čekaj da sjetim. Čekaj, baš, rekao sam te ja tu prije put videa. Ko je lomu lagat majmune, jedan majmune. Pa da reci šta sam htio reći, pa nemoj sad tu. Pa ne znam, buras, gdje ti odluči se. Stani ba, čuj odluči se. Gdje, evo, nešto za auto, neki dio od auta se. Za spoiler, ne, za gef... Nije, za... A, za, jes, cincilator je bio. A šta sa cincilatorom? A! Šta sa cincilatorom? Ne znam, ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Aj, zdravo, poj.